me neko iznervira, čak i ljude onako, pohvalno bi pohvalio ljude u realitiju. Misliš da su izašli susret da ti nestaju na muku? Naravno da bih pohvalio svijet. Anđelo, nije mi jasno. Dođi da mi objasniš. Prosto da ja nekome nešto kažem ovde... Nisu lepo napisali. Ne razumije neku situaciju.